si nam donese slatkiš. I ne nam na čemu. Sutra ću ti ponovo doneti. Hvala ti, Teta Mraze. Ona rekla da će mi doneti još. Ozbiljno? Kako si ti Mašo lukava. Možemo doneti 2 ova smuke, gramine, grisine i ne. Pa šta će ti više? Vidiš da imaš brdo slatkiša. Šta će ti više? Pa ovdje ima manje, vidi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Manje nego gde? 8, 9. Manje. Manje nego, mislim, sa čim? Moram još da imam, vidiš koliko mi je manje. Manje od čega? Od koga? Sa čim porediš? Slatkiš. Dobro, whatever. Pa ćeš ti da otvaraš Kinder jaje? Ne želim da si igramo. Dobro.